Ferrari, ludilo. Svaki tekst ide ovako. Separe, Bentley, Ferrari, ne znam šta, Globus i modne marke. Pištolji, Moeti i ovo, prvo ovako. Babina baba pila Moet. Kući se večera parizer i salama na koso, ova pecaroška, a uveče kao, Moet, dam šupičku. E, to su te pogrešne vrednosti koje se plasiraju deci, koje su te tekste. Ne, a najgori su ovi ljudi što se upali, tu su narodi pevači. Njih sam najviše sretao protiv reda. To su sujetna govna, to su lažovi, to su spletkaroši. Oni prvo ovako, svaki misli da peva bolje od ovog. Iako ne peva, da najbolji. Mrzi ga što ovaj peva bolje. Jebem li ti nam. Mrzi kolegu što peva bolje. Ili ako ovaj otpeva na žurci 3-4 pesme, a ovaj kao nije, ne bude mu dobro nedelj dana. Ja takav narod, a što narod za te pezme, to svi preko. Ja 400, 500, di ste pare? Koje da li misliš da iko koju... Ne znam da li su mi dva narodnjaka platile ručak u životu, a mnoge sam upoznao. Za džep se ne vata ni jedan u spoljnom svetu. Unem ti se životu.